Za pripremu preukusnog komputa od jabuka i šljiva bit će vam potrebno 3 jabuke i 70 grama suvih šljiva. Jabuke su oprane i oljuštene, a sada prelazim na seckanje. U svetu veštački zaslađenih sokova komput je gotovo zaboravljen, a nekada je bio pravo malo blago i špajza, prirodan, domaći i lekovit. Jabuke i šljive, kuvane lagano, bez žurbe, davale su osveženje koje se pilo sa uživanjem, a ne usput. Komput je takođe idealan zato što može da zagreje zimske večeri ili da rashladi tople letnje dane. Jabuke sečem na osrednje komade i prebacujem u šerpu. Komput od jabuka i šljiva oduvek je bio saveznik dobrog varenja. Blago kuvan, lako se pije i ne opterećuje stomak, a šljive su poznate po tome što regulišu probavu dok jabuke smiruju želudac i daju prirodnu slatkoću bez potrebe za mnogo šećera. I zato je idealan da se daje i deci i starijima kao lagan ali hranjiv napitak koji osvežava i vraća snagu. Sada prelazim na sečenje suvih šljiva i sečem ih na pola. Potom ih prebacujem u šerpu, pa dolijem litar vode. Kako je u jabukama prisutan vitamin C, redovno konzumiranje ovog komputa može vam pomoći da ostanete zdravi. Kada sam dolila litar vode, poklapam i ostavljam na kuvanje na laganoj vatri. Takođe proveravam da li je došlo do ključanja. Čim proključa, komput se kuva još nekih 20 minuta do pola sata na laganoj vatri. U toku kuvanja jednom blago promešam. Na pola kuvanja dodajem 2 kašike šećera i sipam 1 kesicu vanilin šećera. Sve promešam i kada se šećer otopi, a voće dobro ukuvano, sklanjam sa vatre. I evo, kompot je gotov. Otklapam i ostavljam na kratko hlađenje. Miris je već fantastičan, a o ukusu da ne pričam, zaista je odlična alternativa gaziranim pićima, a takođe voće iz komputa može se pojesti i kao zdrav dezert. Kada je već blago prohlađen, sečem i limun. Iskoristit ću 2 koluta i tako će limun zadržati svežinu, prirodnu aromu, blagu kiselkastu notu, bez gorčine. Jednostavno, prirodno i korisno. E pa, dragi moji, ako vam se dopao recept, možete zapratiti kanal Enina kuhinja, Eni's Delight, sa još puno ukusnih i vrlo kreativnih ideja. A mi se vidimo ponovo uskoro sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte u ovom preukusnom kompotu od jabuka i suvih šljiva. Prijatno!